Ovo je obezbeđenje Radmilo. Gde si Radmilo? Pozdrav, dobro večer. Sad se širiš, brate. Su komarci, ja. A, idu komarci, kor odemo. Ne, ne, već jednom vidio. A, pa vidio. Imaš slatku krv, čovječ. Uvijek sam takav bio. Vole te. Dobro večer, veliki komarci, pozdrav. Gdje sale, brate? Pozdrav od Kruna produkcije i OK Radio. Naravno, Radmilo Zeki s nama. I... Svi smo tu, jel? E, hvala ti za sve, brate. Da, sve, hvala ti za sve u jednom, ono, i Kruna i ovo, i Radio, OK, i pjesma, bravo, bravo. E, da, da. Dobro večer, veliki pozdrav, naravno, za tebe. Čiko, nemoj da se krije se. Da, ništa, samo da te pitam. Dobro onda, nije problem. Ajde, čao, brate. Ajde, idemo se. Ne, znaš šta, Radmilo... Ne, Radmilo je rekao, nemoj mene, meni to ne treba. Ne trebaš ti meni, brate, tako da ništa, vidimo se. Ne treba si mi u životu, majke. E, sam ti dužan nešto, nisam. A, pa odlično, su, ali ono što se obećao, znaš, kad... Evo ti, brate. Ne, su, nemoj neće, to. Ne, nećemo ne, to. Malo. Ne. Dobro, ajde se ozbiljimo. Ajde, malo ozbiljimo. Evo ako, Radmilo Zekić je na festivalu, da, ovo ništa ne ide, ovo sečemo. Sve, naravno, naravno. Ozbiljno, Radmilo Zek... Znam ti to. Sječ. Rad... Šta imaš šta ti sječaš? Pa ti ni vrpcu nisi još presekao, nisi još... Sječam samo burek. Naravno, to je sigurno, naravno. Sječam pitu. Ajde, molim te ozbiljno. Radmilo Zekić, ja sam specijalno došao zbog njega ovdje, rekao sam moram da ga vidim, brata, prijatelja, on dođe u OK Radio, ispoštuje nas u Beogradu i Kruna produkciju i hvala ti, evo, ovdje si ubijeljen na svom terenu, domaći teren, vodiš jedan... Od prilike, da, u komšiluku sam još jednom, sad zvančan, dobro večer, da. Na ovom festivalu vidjet ćemo šta će večeras biti, drug, prijatelj, kolega tvoj Zoran Kisić, pozvao me naravno kao jednog od učesnika u ovom revelnom dijelu, naravno da sam se odazvao, ja sam uvijek neko ko misli i govori iskreno da mi pjevači stvarno definitivno bez medija, niti mi mediji bez nas ne možemo, znači moramo biti u toj nekoj sprezi bez obzira da li te koštalo ili nas koštalo ili ne koštali smo zaradili, moramo tu biti, to ti najbolje znaš u dugo vremena s ovom poslu i da ti kažem, pratim ja tvoje rade od Južnog vjetra pa nadalje, sve to znaš. Pa dobro, nisi nešto, ali dobro. Ja tebe isto pratim te. Tako da mislim da definitivno možemo isprivati i podržavati, moramo i ovakve i svakakve druge manifestacije. Ovo vidio sad tamo sa nekim ljudima koji su iz nekih, ajmo uslovno reći lokalnih radija, ne. Ali moramo i tu se pojavljivati, moramo i ti ljudi puštaju naše pjesme i na kraju krajeva mi živimo od publike koja sluša te radije. Govorim sad lično za pjevače. Tako da i ovdje sam u... Normalno u svrhu da otpijam nešto u tom revijalnom programu, normalno da probam da neko dođe izbog mene ovdje, jel? Ima ih. A doće, naravno. I naravno da ispoštujemo Zokija i to sve i da vidimo ove, tu imamo takmičenje nekih novih nada, tako da vidjet ćemo nadam da će biti dobro i da će biti zanimljivo. Da, što se tiče tebe i tvoje neke, tvojih radova, leto je u toku, a ti ne odmaraš? Pa ne odmaraš, znaš šta, sad smo baš pričali tamo za stolom, mislim da ti kažem, mnogo je. Pitali su me ljudi je li vrijeme za nešto novo, šta ja kažem, ja nemam vremena za nešto novo. Sad definitivno stvarno ovo, ne da se nešto sad ono kaže hvali, znaš kako svi pjevači, svi se hvali, a niko sebi kafe ne plaća, ti to znaš najbolje, da. Ali stvarno radim praktično do kraja januara već sve prodato. Ima par vikenda slobodnih u decembru, ovo ostalo je sve za maksimalno, ljeto je puno, tako da li ću imati vremena da snimim, a za izdavanje ćemo vidjeti. Moram da najavim samo, pošto će sigurno publika ovo tvoje da sluša i da gleda, jer oni su baš... Kome ću ako tebe neću. Kraj oktobra, zadnji vikend i cijeli novembar, ja i Snežana Babić smo u Kanadi, na kanadskoj turneji. Vraćam se tu nekih 15 dana i ponovo idem u Australiju novu godinu. I znaš već, moj krug je u godini dana, uvijek je po mjesec, dva dana, Amerika, Kanada, Australija. I ovdje ovo pokupi malo otpada kao da i ostali, to je to. Ali dobro je. Evo, brate, nema posla, ali idem u Kanadu na mjesec i po, pa u Australiju malo na mjesec i po, posle se vratim do Kanade, do Amerike i... Pa, znači, nema posla, ali dobro. Ne, ja nisam rekao da nema posla, ima posla, ja standardno radim, već dugo godina radim isto. Ja kažem, ja nisam megaloman i meni više ne treba, ja bi se potpisao 20 godina ovako. Bitno mi je da ispoštujem svu publiku, evo sad sam sreo čovjeka ovdje iz Australije koji je prije mene došao i rekao kolegama, hvala me o nekim mojim nastupima u Pertu recimo. Za mene je to veliko. Veliko je što u nedelju sam bio na Palama, jednu svadbu radio, pita me žena onako na kraju, kumovi, prijatelji, svi došli da se pozdrave, samo da se zahvale, izljube. Kaže ona, joj, ali treba tebate, nemate na Pinku, nemate ovdje više, malo kao, znaš. Kažem ja njoj, a jel bi vi više volili da me gledate na Pinku, pa da večeras izađete na vrata da me ne poznate, ili da kažete hvala što bilo nam je lijepo. Kaže ona, pa u pravu si. Znači, to su neke, možda za neke ljude male, velike stvari, za mene su to stvari koje čine ovu našu branšu, ovaj naš posao, takav kakav jeste. Publika, tu si zbog publike, publika je da bude zadovoljna, da te oni pozdrave, da te oni, ti njih ispoštuješ i oni tebe, ako ti kažu hvala, dođu, poljubi,
sobe se slikaju, to je ono što je u ovome poslu mnogo, mnogo veliko. Ima ljudi koji već možda imaju pravo, žive od neke slave, pa je to ono, pompezno, ti to znaš, ne možeš doći do njega, ali neko da, nisam, ja ne bi volio da sijam ni gore ni dole, neka me ovdje u sredini, hvala dragom Bogu, sve dobro. Ti si se raspričao kao da je cijela emisija samo tvoja, ali nije ovo radio. Da ti kažem, da ti kažem, pogrešio vidi, ja sam opet moram se vratiti, pre neki dan bio sam u Bajnoj Bašti, na Danima Malene pjevao sam i lokalni radio, neka voditeljica kaže, ti si jedan rijetko od rečitih. Kažem ja, ali ja sam magistar pravnih nauka, ja se izvinjavam stvarno, ali moja dužnost da pričam. Jo. Uredio sad, znam, ako ti bude šta trebalo za tebe. Znam to, to smo se već dogovorili. Ja. Razvodi, ovo ono, znaš, pa, dobro, ja djeca, da. Ovo, tata viču, sela, ovo, ti, samo mene, ja odmah to sredim. Ubijanje trafika, maloletnicu. Ne. To ne. Delikvencija je to, maletička, ništa, ništa. Ništa? Ovo, ja samo zbiljnije stvari radim, nemoj pustiti. Znači, rezime, ako sam dobro slušao, kraj oktobra i ceo novembar, Snežana Babić i da. Radmilo Zekić, gde? Kanada. Kanada cijela, startujemo iz Kalgarija i onda idemo lagano Edmonton, Montreal, sve do Windsora dole nazad, cijeli novembar, posle toga sam planirao otići malo na Kubu jedno 7 dana dok sam gore i onda sam vraćam tu 20 dana u kući i idem za Australiju, a ovo ljeto ostalo radno, što da vam kažem, evo sutra je Loznica, i u petak ujutro idem u Zeleniku, radim na moru 3 dana, ponedjeljak je Prijepolje, utorak Rogatica. E, probio si termin za 3 emisije. Sjeci me čoveče, šta čekaš? Sjeci. Sjeci. Ćao, hvala. Ćao, hvala.